Evo, ti si u svetskim razmerama već, imate na svetskim takmičenjima, a na početku si mi rekao da ste se krili po salama, po dvorištima i tako dalje. Sada recimo, ako bi napravio plan za narednih 10 dana, ovde na našem prostoru bi mogao da realizuješ. Imaš i teretanu, imaš i terene, sve. Imaš i bazen, imaš i čistu, svetlu, zagrejanu halu. Pa ovako, što se tiče karate, karate može se... Ti prolaziš svetom, ideš i kroz gradove Srpska i prolaziš svetom, vidiš... Video sam i bolje i gore, znači, a verujte mi da je više, pričam o Srbiji, da je više gorih. Mislim, stalo u Beogradu gde ja treniram, ne može da se uporedi sa ovim što je ovde. Ljudi to ne shvataju, mislim, Partizan Beograd, možda jedan od jačih klubova u karatu i ono, možda najče sportsko društvo, stvarno ne znam. Ono je žalosno, na šta liče slačionice, kako to izgleda, gde oni treniraju i to. Mislim, ljudi nisu svesni toga dok ne odu i ne vide. Jedna teretana na bazenu, jedna teretana u hali. Pirot je postao grad sporta i grad mladih i na neki način tebe vidim kao predvodnika svega toga. I to je nešto što je jako bitno i treba da traje. Cilj ovog razgovora upravo je to, sve te poruke i sve te ocene tvoje. Da, video sam svet, ali ovde kad dođem ne mogu da se postidim. Evo, uskoro će državno prvenstvo u plivanju za juniore ovde kod nas. Ranije bio to možda san da dovodimo da, nekoga ovde. Pa jeste, mislim, očigledno da neko ko je... Očigledno da su ljudi koji su bili na pozicijama da odlučuju o tome, da su imali neku viziju i da su zaista tu viziju ostvarili, mislim, rezultati to pokazuju. Znači, nisu to niti neke priče, niti bilo šta, mislim, očigledno je da u Pirotu imate apsolutno sve moguće sadržaje. Ja to ponavljam, to retko gde ima. Ja bih rekao da su sad ovi postavljeni zadaci i profesorima fizičkog i mnogim trenerima, instruktorima i tako dalje, da ovo oberučke prihvate i, kako kaže ona japanska, da cveta 1000 cvetova. Pa jeste, mislim, da, lepo ste rekli, sad imaju na neki način i ti ljudi, treneri, učitelji, profesori, odgovornost. Jer mislim da više nema izgovora na koje bi oni mogli da se, da kažem, izlači i da kažu, e, ne možemo, mislim da sada može, i te kako može da se... Ne pričamo o vrhunskim sportskim uspesima, jer je to jednačina sa milijardu nepoznatih. Ali pričam za neku zdravu sredinu i za neke zdrave ljude, da za to apsolutno ima uslova i za masovnost koja, koliko vidim, već na visokom nivou. Tvoji drugovi iz rotacije znaju dokle je Piro stigao kad su u pitanju uslovi, pretpostavljam? Pa znaju, ali nisu... Kad bi došli, ne bi verovali. Da, ne mogu ja sad pričam to da im kažem, stvarno ne bi verovali. To je zaista tako, mislim. Jako je retko, no, mislim, ono, priča se kao u manjim sredinama, za te neke malo manje popularne sportove bolje, zato što, na primjer, u Beogradu, ono, prednost se daje tim nekim popularnim sportovima, ali ovo je, mislim, ja stvarno kažem, svakog pozivam, ali sve nekako je daleko, sve nekako, ali okupit ću ih jednog dana ovde, ako ne neki trening, bit će to druženje, samo čisto da vide. Ministarstvo sporta je zvanično reklo u jednom trenutku, ocenu napravilo da je Pirot pravi grad sporta, što je neka satisfakcija naša. A uz sve to, što je jako bitno, dali smo i vrhunske sportiste, što je bitno pak sa one strane, ajmo radimo da vidimo šta smo uradili.